Danas se u našem gradu održava jedan jako značajan seminar. Govori se o bezbednosti u saobraćaju. Tu prisustvuju predstavnici lokalnih saveta za bezbednost u saobraćaju. S obzirom da je jako široka tema o kojoj se razgovara nekoliko časova, evo, ja vas molim da u najkraćem kažemo koji je cilj ovog sastanka i suština seminara. Ministarstvo građevine, saobraćaja i infrastrukture i Agencija za bezbednost saobraćaja organizuje seminare na nivou okruga kako bi podigli kapacitete lokalnih saveta za bezbednost saobraćaja. Naime, Zakon o bezbednosti saobraćaja od 2009. godine je predviđeno da svaka lokalna samouprava formira svoje savete za bezbednost saobraćaja koje će se baviti poslovima bezbednosti saobraćaja na lokalnom nivou. Samim tim, mi sprovodimo aktivnosti, odnosno ovakve seminare, kako bi podigli njihove kapacitete, pružili im stručnu pomoć i na neki način uputili ih na one aktivnosti sa savremenim, odnosno pristupom da rešavanjem najugroženijih učesnika u saobraćaju, rešavanjem njihovih problema, dolazimo do rešenja. Kad reč konkretno o našem gradu, o Pirotu, da. Koji je najveći problem izražen prema saznanjima koje ste dobili, verujem, od predstavnika Saveta za bezbednost? Analizom stanja utvrdili smo najveći problem na nivou grada opštine Pirota jeste stanje sa biciklistima. Imamo duplo veći broj stradalih biciklista u odnosu na republički nivo i određene aktivnosti Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Pirot je već pokrenuo vezano ka biciklistima. Oni su predložili neke planirali određene infrastrukturne aktivnosti u narednom periodu i izgradnju biciklističkih staza na delovima gde su ugroženi biciklisti i određene promotivne aktivnosti ka njima. To je svakako pohvalno, prepoznali su bicikliste kao najugroženiju grupu učesnika u saobraćaju i usmerili su aktivnosti ka njima. Tako da u tom smislu Savet za bezbednost saobraćaja opštine Pirot radi na pravi način, odnosno na osnovu analize postojećeg stanja. Pored svih tih mera koje se preduzimaju u tom pravcu, da li smatrate da bi recimo i neka pojačana propagandna aktivnost doprinala većoj bezbednosti? Svakako, naš predlog jeste da se mediji u što većoj meri uključe u aktivnosti vezano za bezbednost saobraćaja. Sve aktivnosti koje se realizuju iz ove oblasti je potrebno i neophodno kroz medije plasirati, obavestiti širu javnost i ukazati široj javnosti na problem bezbednosti saobraćaja. Mediji su jedan od osnovnih elemenata koji je potrebno uključiti u ovakve aktivnosti. Pored svega, razgovaralo se i o parama. Jako važan segment u svemu tome koliko Srbija i uopšte lokalne samouprave imaju para da mogu da izdvoje da se unapredi saobraćaj. Sigurno da može više, ali za funkcionisanje stabilnog sistema bezbednosti saobraćaja bi uspostavili stabilan sistem, potrebne su tri ključna elementa. To su politika, politička podrška, stručna podrška i sredstva. Sredstva imamo obezbeđena. Zakonom od 2009. godine 30% svih sredstava naplaćenih od novčanih kazni na nivou lokalne samouprave se vraća toj lokalnoj samoupravi. Ta sredstva treba da se opredeljuju u poslove unapređenja bezbednosti saobraćaja. Tako da sigurno ta sredstva nisu dovoljna, ali na neki način postoji polazna osnova kako bi se realizovale aktivnosti. Postoje naravno mogu i donacije, iz donacija i iz drugih opštinskih budžeta, recimo, ta sredstva da se opredele. Ali zakonom je predviđeno tih 30% koje smatramo treba na pravi način utrošiti.